Pozdrav svima, u ovom videu radimo stepenovanje. Izračunaj vrednost izraza x na peti minus 2x na treći plus 8x na kvadrat minus 7x ukoliko je x minus 1. Dakle, za x imamo vrednost minus 1. Svuda gde vidimo x pišemo minus 1. Dakle, s obzirom da imamo na peti stepen, ovo minus 1 mora da ide u zagradu. Minus 2 puta, opet pošto imamo stepen, minus 1 stavljamo u zagradu, pa na treći, i plus 8 puta, ovde imamo minus 1 na kvadrat, i minus 7 puta, minus 1, da je jednako. Minus 1 na peti. Kada imamo negativan broj na neparan stepen, onda nam minus ostaje, tako da prepisujemo minus. I imamo 1 na peti. 1 na bilo koji stepen uvek ostaje 1. Minus 2 puta. Sada imamo minus 1 na treći. Dakle, ostaće minus 1 s obzirom da imamo neparan stepen. I s obzirom da je negativan broj, stavit ćemo ga ovako u zagradu. Pa ovde imamo plus 8 puta. Sad imamo 2, dakle na kvadrat, paran je stepen, tako da minus prelazi u plus. Dakle, ostaće samo 8 puta 1. I ovo može i odmah da se izmnoži. Sad možemo odmah da posmatramo ovo kao minus 7 puta minus 1, pa odmah da stavimo plus. A mogli ste i minus da prepišete, pa rezultat minus 7 da napišete i posle da se oslobodite da bude plus 7. Ja ću ovde odmah da pišem plus 7. I sad radimo prvo množenje, dakle ovde ćemo minus 1 prepisati. Minus 2 puta minus 1 je plus 2, plus 8 puta 1 je 8 i plus 7. Minus 1 plus 2 je samo 1 i 8 plus 7 je 15, što znači da će rezultat biti 16. I ovim smo rešili ovaj izraz. To je to, pozdrav!